Show. Јас сум Кристина Стредоска, доаѓам од Скопје, имам 18 години. О, добар свет, но не ми оди и тешко без тебе. Тешко без тебе. Знато нам тажни звона, колку да сакам се пак знам, можам да плачам на сметана и можам да пеам разплакана, можам баш се само тешко без е. Браво! За три године, ево, ако грешим, упознао сам Дарко Укус толико да мислим да је ово оно што Дарко тражи. Знам, ви не волите, ја ово тражим. Не, далеко од тога, него ово је баш нешто што је твој сензибилитет. Али твој није. Види човека, не, него јесте, само је твој много више. Е па, то ти кажем, значи, мој. Твој сензибилитет, изволи. Браво, одлично. Мислим, пази, то су певачи кои ја волим. То су редки певачи. Ово друго има, али ове су редки певачи кои стварно може да отпева све што може да се отпева. Како ти кажем. Ове много. Можда неки мало мање воле такви певачи, а тако волим. То е најтежи задатак. Да одржиш ово ниво, то може Тамара одржава и пар певача. Ево ти кажем, Тамара са ваквим певањем је на Евровизии добила за најбољи певача те године. Како ти кажем, тешко е одржати ово ниво, ако успеш да продолжиш овако, мислим, како ти кажем, мене си дирнула. Не мора значи да остали вако, размишлјај као мене, продолжи тако и Македонија ќе бити горда и столом. Фала ви много. Ето тоа. Мене на рационалном нивоу сам свестан твог квалитета, емотивно ме објективно мање то дира него Дарка, ali to je više stvar nekog mog ličnog senzibiliteta. Znam, Balašević treba. Šta ja volim, da. Ovaj, ali ne mogu da osporim da odlično pevaš i da je ovo bilo vrlo dobro. Hvala bi, mnogo me značio crta. Identično mislim i što misli Darko i što misli Relja. Znači, ti si fantastičan pevač i sad samo treba da nađeš, da kažem, neki svoj put, ali fakat da pevaš, da ubiješ. Hvala bi me, Nataša, prije mnogo. Stvarno. Tako da, pa ovo su... Tako da imaš tri, da, i vidimo se u sljedećem krugu. Hvala bi mnogo. Hvala te. Prijatno. Ćao. Fakat.